Evo se, sošte. Vidiš na radnom zadatku. Kao i uvijek. Ćao, čao. Igraš li Deni to? Nije, u Radičku. Kod Celje. Igraš ili grešku? E, igram. Ali idem preko njega. Legat. Pozdravljam. Znam da je bio u Prnjavoru, je sad. Ej. Thank you.
Ajde.
Thank you.
Sansa će igrati sutra od prilike. Isto kao je što. Isto, ne? Neće ne. Neće igrati kada je to. Pa igraju i kada je to. Pa da, ali neće igrati kada je to. Če igrati kada je to. Salope! Nemoj se zati. Дочь, дочь, дочь!
Računaj maksimalno do kraja sljedeća. Vidjet ću da ti ubacim nešto iz kadeta, znači. Baže, baže, normalno to. Ima tamo i golova. Imamo ne dve slike što sam slikao. Thank you.
Thank you.
Dađi Igore! Thank you.
Thank you.
Ćao.